Gledajte domaće kanale na svim uređajima uz moderan interfejs. Uživo ili unazad do 7 dana i nećete više nikada ništa propustiti. Dok vi gledate naše kanale, mi 24 časa pratimo rad servisa u celom svetu. Dajemo vam 24-časovnu podršku operatera u call centru odakle god da zovete i gradimo mrežu prodajnih centara gde možete probati naš servis širom planete. NET TV Plus, operator sa najvećim brojem zadovoljnih korisnika domaćih kanala u svetu. Naručite odmah i iskoristite super akciju. Kupite boks po 50% nižoj ceni i gledajte omiljene kanale mesec dana besplatno uz 3 meseca gratis za vaš telefon ili tablet uređaj.